13. imamo Gobline, od 15. do 17. augusta imamo besplatne bioskopske projekcije, u pitanju su 15. i 16. augusta su dečije projekcije od 19 sati, a 17. augusta je naš film za tinejdžere koji je bio tokom ove godine. Kažem, besplatne projekcije, pozivamo naše mlade ili najmlađe sugrađane, neka dođe, neka pogledaju to. Takođe imamo još jedan koncert klasične muzike, Anđela Bratić će biti tamo 23. 24. i 25. imamo radionicu, jezičku radionicu.